Zaista mi je veliko zadovoljstvo da mogu da vam se obratim u ime Ministarstva kulture i informisanja i da odmah kažem da jako rado dolazim na oba zasedanja Rada Srbije. Dolazeći ovamo razmišljao sam, a šta to mene čini srećnim da dođem i da vam se obratim. Jedna od najvažnijih stvari do koje sam došao, zaključak svega toga je što vas zaista doživljavam kao jednu složnu porodicu. Složna porodica je danas, rekao bih, problem mnogih porodica u Srbiji, ali vi zaista delujete kao jedna složna porodica i ostanite tako složno, jer zajedno možete mnogo toga da učinite. Želeo bih posebno, naravno ovom prilikom, da pozdravim prijatelje iz OEBS-a. Mislim da je njihovo prisustvo ovde izuzetno značajno, jer imaće šta da čuju, imaće šta da vide, imaće šta da možda i nauče, kao u ostalom i ja. Ja uvek kada dolazim na ove, da tako kažem, kada me Maja pozove pa dođem ovde, ja uvek sa ovih skupova ponesem neko novo znanje, neke nove utiske, neke nove zaključke. Iskreno rečeno, kada mi je Maja rekla da će ovoga puta izostati ona jedna tačka u agendi koja je inače redovna, a to je državni sekretar sedi ovde, a svi vi njega propitujete. Iskreno da vam kažem, lagnulo mi. Ja sada mogu da vam konačno, rekao bih dve činjenice. Nedavno na jednom komemorativnom skupu premirovom Svetislavu Sveti Vuković u Kamenoj sali Radio Beograda, neko je od onih koji su držali tom prilikom slovo o njemu, je rekao da je Sveta rekao: radio niko ne gasi. Vratite pažnju na tu rečenicu koja je apsolutno višeslojna i mnogo, tako kažem, može da se tumači sa različitih strana. Radio niko ne gasi. Ja bih dodao da radio nikada niko neće ugasiti i da je radio večit. S druge strane, nedavno u velikoj sali Srpske akademije nauke i umetnosti prilikom obeležavanja 95 godina od začetka radija na ovim prostorima, tačnije Radio Beograda, akademik Vladimir Kostić, inače predsednik SANU-a, izgovorio je takođe jednu lepu reč o radiju, a to je da je radio duša informativnosti. Koliko ima tačno u tome? Jer pogledajte, kada neko vam saopštava informaciju na televiziji, neko gleda onoga koji to saopštava, malo čuje i tom slično. Kada kupite novinu, vi to onako pročitate, pa vidite ko je tu vest napisao, ali radio kad je u pitanju, zaista taj glas koji vam daje tu informaciju važnu, je zaista nešto što je iznad jednog i drugog. I tu je akademik Kostić potpuno u pravu. A radio je bio i ostao duša informacije.